dobra srca. 3 miliona i jedan mrav žive, rade i spavaju u mravljem gradu, ispod velike kruške u hladu. Oni imaju kuće na kat, na 3, na 5, na 9 katova. Oni navijaju budilice u 5, da bi se na vrijeme probudili. Tačno u 5 zazvoni milion satova. Tada mravi ustaju, galame, prave zbrku, oblače se, peru zube u trku. Kad zazvoni u 6, nema nikog u gradu. Svi su na radu. Ujutru mravlje starješne po spiskoma prozivaju mrav taj i taj. Mravi se po imenima odazivaju, svako mora da kaže tu sam i zdrav. Kada se jave 3 miliona i jedan mrav, tada je spisku kraj. Prije 3 dana, tek što je jutro zaplavilo, mravi se 3 put u redove prestrojavali i 3 put prebrojavali. Starješine su iz spiskova prozivali mrav taj i taj. Mravi se po imenima odazivali. Kako god okreniš, 3 miliona mrava i kraj. Šta je s tim jednim mravom? Zar spava? Sutradan isto i preko sutra isto. 3 miliona mrava tresu glavom, tu ima nešto čudno. Tu nije ništa čisto. To zanimljivo postaje zašto i koji mrav nedostaje. Nema mrava koji je najviše pjevao i galamio. On se zbog nečeg osamio. Šta mu je? Čude se 3 miliona mrava u mravljem gradu ispod velike kruške u hladu. Šta mu je? Zašto samo je? 3 dana nije ni riječ progovorio. I mravi koji s posla kući hitaju, njegovu majku pitaju. Je li se raspoložio, je li već progovorio? 3 dana nije ništa ručao. Sam je po gradu lutao. Zamišljeno čutao ili na stepeništu čučao. Svi se pitaju šta mu je. Zašto samo je? Sve u mravljem gradu zbunio. Mrvicu keksa su mu nudili, a on se uzjogunio, nije ni prstom maknuo. Nije taknuo. A jutros, tek što se dan zaplavio, netko je bučno prozor otvorio i mravljem gradu javio. Progovorio je, progovorio. Zašto je mrav 3 dana čutao? Što nije ručao? Što je zamišljen grad lutao, na stepeništu čučao? Prije nekoliko dana, veli, moje tata gladnog cvrčka otjerao s vrata. I sad neću ni da maknem. Dok ne dovedete cvrčka da sa mnom ruča. Neću ništa da taknem. Pa sada u mravljem gradu, ispod velike kruške u hladu, 3 miliona mrava trčka i traži cvrčka. A jutros, tek što se dan zaplavio, netko je u dubok bunar zavirio i skrivenom cvrčku objavio. Izađi slobodno, nisi ništa skrivio. Pa sada cvrčak i 3 miliona i jedan mrav skaču i kliču u mravljem gradu. Svako hoće da vikni. Cvrčak je živ i zdrav. Kada se jave 3 miliona i jedan mrav, tada je priči kraj. Ispod velike kruške u hladu, u mravljem gradu, cvrčak i 3 miliona i jedan mrav provode vrijeme, on u pjesmi, oni u radu.